Gospodin Iliću, evo na čelu ste rukometnog kluba Pirot, upravo počinju pripreme, sa igračima ste razgovarali, koliko sam mogao da čujem, pred vama su ovako iskrene ambicije da se dobro radi, vredno radi i ne samo opstanak, već i nešto više od toga. Pa evo da čujem, da li sam u pravu, da li je to zapravo vaš cilj? Naravno, u pravu ste, klub kao klub ima određene ambicije, međutim, te ambicije uvek mogu da budu i više. A ja sam uvek za nešto više i za nešto konkretnije. Znači, sve što budemo mogli da uradimo da bude bolje, uradit ćemo. Koliko igrača imate na raspolaganju? Da li ste zadovoljni u tom pogledu? Trenutno, koliko sam upoznat, pošto mi je ovo prvi trening, znači koliko sam ja upoznat, na spisku mi je 14 igrača. To su dečaci sa kojima sam ja radio i u Nišu. Znači, dobar deo ekipe znam. Ostatak ću upoznati vrlo brzo. Što se samog sastava tiče, malo fale pojedine pozicije u ekipi. Znači, ja imam na raspolaganju tu dosta dečaka koji su neka krila, pivotmeni, golmani, trebaju mi bekovi. Tako da, nadam se da ćemo i to da nađemo. Evo da kažemo koju reč, to obzirom na pripreme počinju tamo negde krajem septembra, početkom oktobra, odnosno prvenstvo. Kako ste pripreme zamislili? Prvi deo priprema biće baziran na toj fizičkoj spremi igrača. Jer znate svi da u savremenom sportu i u bilo kom sportu bez te fizičke pripreme nema ničega. Drugi deo tamo, znači, bacit ćemo akcenat na taktici. Jer svaka ekipa mora da bude prepoznatljiva po nekoj svojoj igri i po nečemu šta prezentuje i na koji način se predstavlja i publici i drugim ekipama. Tako da bit će tu kombinacije te dve stvari. Naravno, na klubu je da organizuje utakmice, pripreme da se ekipa uigra i da spremna uđe u prvenstvo. Tako je. Ja sam u razmišljanjima i sa ljudima iz kluba smo u dogovoru da ćemo nedeljno jednu utakmicu da odigramo sigurno sa ekipama tu iz okoline, bez obzira u kojoj fazi priprema se mi nalazimo. Znači, svaka utakmica, kako kažu, je bolja od bilo kog treninga, jer tu se vidi koliko igrači ulažu sebe, koliko rade, koliko su spremni, motivisani za neke ozbiljnije stvari.